jednostavno to za izlečio sam za bukvalno pola sata. To je stvarno, mislim, ajde sad kako se zove, sad ovo dobro, ovo mora se skine, kako se zove ovo, da smo tamo stavili ovo čudo. Kad se rodi tako? Da, ne, stvarno, stvarno svaka čast. Stvarno. Sad sam ušao prvi put i Prvi, prvi put, Za 30 jednostavno, minuta koliko? da, 30 minuta, Kako već? možda čak i manje. Da. Da, 30 minuta, tako, Slobodno 35. sad pokrenite. Pokrenite. Pokrenite slobodno. Nema. Ne, Nema, ne, ne, ne. jednostavno svaka čast. Ja ne znam, Ja sam jednostavno svedok. to je neobjašnjivo. Jednostavno sam stvarno, niti me boli, niti šta osjećam, niti me muči, jednostavno ovo ono. Jednostavno, ne znam kako to bi... Čudo! Kome je poslao? Bog. Pa Bog daje takvim ljudima moć i sposobnosti. Iako, ali ovo moram da kažem, jednostavno, otkad je Boga, to mislim, od kada je nastala planeta i sve te stvari i tako dalje, da ne idemo sad, da ne smaram, jednostavno ovo, evo pa, evo kako se zove, ti ljudi što imaju moć, sposobnosti, oni idu na, bez obzira na sve, znači ono, ako treba da žrtvuju svoj život za svrhu, za to što im je dato da radi, znači to je to, jednostavno, Ivan Vasil je pomogao. jest stvar. Ja moram da kažem, ja jesam vernik, video sam razne stvari, ali ovako iz prve ruke, ono, lično mislim, natjerano što mislim, kako se zove to, su posebne stvari. Stvarno, poslala vas je sila, zato ako kažem sila, Bog, jednostavno, dobro sad, nat. Dobro, ja ću ti E, pomoći, budi sigurno. ma, Ovo što si im stvarno vam, rekao, bar ja ću vam e, pomoći. hvala vam stvarno i jednostavno, To je moram da moj, ja kažem, sam se naježio, ti si stvarno nešto rekao koji retki ljudi hoću. ja stvarno kažem, ajde, ja ne, ono, volim sve sam, ali čak i ne znam, i nećima treba Evo pomoć. ti suza mi E, pođete, hvala. hvala, stvarno. Evo vidite, Ja sam vam pomoći dužnik, samo Bog. ako bude Ne, trebalo bilo niste vi mi šta, dužnik, Bog je sve, ja ću vam i dalje, hvala, uvek sam vam na hvala, usluzi, samo. hvala, hvala vam puno.